To je najbolja salata tokom zime koja se dobro kombinuje uz razna jela. To je izvorna fermentisana hrana, prirodno bogata probiotskim kulturama, bogata vitaminom C i vlaknima. Za pripremu vam je potreban kupus koji nije skupa namirnica. Evo kako ćete jednostavno napraviti kiseli kupus u teglama. Očišćene i oprane glavice kupusa isecite na četvrtine. Središnji deo koji je tvrd se iseče i odbaci. Kupus treba da se usitni. Ja više volim nožem da ga seckam na tanke trake, mada može i da se renda. Za seckanje na trake treba će vam oštar nož i treba će vremena i upornosti, ali će se isplatiti. Ovako iseckan kupus ubacujemo u jednu veliku posudu. Kada smo napunili posudu željenom količinom kupusa, dodajemo so. Obično se dodaje 1 supena kašika soli na 1 kg kupusa. A sada ide jedan od najvažnijih detalja, a to je mešanje. Žustro ga mešajte rukama 5 do 10 minuta da bi se dobro rasporedila so na ceo kupus. Od začina dodajem biber i lovorov list, zatim još malo izmešam. Treba ostaviti neko vreme da kupus odstoji. Izgubit će dosta na zapremini, a pustit će svoje sokove pod uticajem soli. Zatim punimo čiste tegle sa kupusom. Treba dobro da se sabije kupus, a zatim i da se pritisne odozgo. Za to koristim ove plastične mrežice. Tegle pokrijem poklopcima, a ne zavrćem poklopcem. Po mom iskustvu ne treba dodavati vodu, jer kupus pusti sopstveni sok koji treba da bude do vrha tegle, odnosno da prekriva kupus. Držite tegle u posudi, ako sok kipi da vam ne curi okolo. Treba da stoji bar 3 dana na sobnoj temperaturi da fermentiše. Posle se tegle prebacuju u frižider ili u hladnu ostavu i poklopci se zavrnu kada je gotova fermentacija. Može da se jede i pre, ali po mom iskustvu najbolje je kada odstoji u frižideru još 20 dana. Da li pravite kiseli kupus u teglama ili u buretu i kakva su vaša iskustva? Iz koje zemlje gledate? Postoje mišljenja da je kiseli kupus nastao u Kini pre 2000 godina, jer je tada fermentacija korišćena kao metod da se spreči brzo kvarenje hrane. Kiseli kupus je preživeo test vremena jer je i danas popularan prilog jelima, posebno u Nemačkoj i na Balkanu. Kiseli kupus je bogat izvor probiotika i vitamina. Može ojačati imunitet, pomoći varenju i pružiti druge zdravstvene pogodnosti. Kiseli kupus je fermentisana hrana i promoviše zdravu crevnu floru.
Probiotici iz kiselog kupusa mogu delovati kao prva linija odbrane od štetnih bakterija. Kao fermentisana namirnica kiseli kupus sadrži razne enzime koji pomažu u razgradnji hranjivih materija u lakše svarljive molekule. Prirodni vitamin C iz kiselog kupusa kao i probiotske kulture koje stvaraju ravnotežu bakterija u crevima mogu značajno unaprediti vaš imunitet tokom zime. Kao većina namirnica sa malo kalorija, a mnogo vlakana, kiseli kupus je poželjan i kod osoba koje vode računa o svojoj telesnoj težini. U literaturi se navode još neke prednosti kiselog kupusa, a to je zdravlje srca, kostiju, mozga i da smanjuje rizik od raka. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.